I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu radit ćemo nešto neplanirano, ponovo. Like za kosu, šišao sam se i nisam oprao kosu već 96. dan. Moram da pojedem jagodu. U današnjem videu sam želeo vam pokažem jednu aplikaciju koja mi se toliko svidjela da sam morao jednostavno da upalim kameru i da je podelim sa vama, odnosno da podelim tu aplikaciju sa vama, zato što ste vi moja porodica, zato što ste vi moje mangulice i ako ja imam ovu aplikaciju morat ćete da imate i vi. Zato što svi slušamo muziku kada idemo na putovanja, kada idemo u školu, kada idemo da piškimo, kada idemo da kakimo. Znate što sam htio da vam kažem? Nećemo puno dužimo ovaj video, možemo krenemo sad odmah ove stope na video, jebem ti kosu više, ubiću te, ne znam, mislim da će ovako biti najbolje. Mislim da je ovako najsavršenije, zanemarite moju kosu sada, fokusirajte se na ono što ću vam sada pokazati, to je bitno, za ovo hapse, stvari ne hapse, zato što ne radimo ništa ilegalno, nije bitno. U svakom slučaju ono što će vam biti potrebno jeste telefon, iPhone, Android, odnosno iOS, Android, nebitno je. Treba će vam, dakle, Play Store. Znači prvo što ćete da skinete jeste, to jeste prvo što ćete ući ćete u Play Store i skinut ćete ovu jednu malu malecku aplikaciju koja se zove Turbo VPN, odnosno VPN Turbo. Zatim kada to skinete, ući ćete u nju. Zatim ćete sačekati da prođu reklame i da prođe sva ova sranja, jer jebi ga, aplikacija ne može da radi ako nema reklame. Zatim ćemo kliknuti ovdje da se konektujemo na ovaj server. Zapravo šta mi sada ovdje radimo? Mi se konektujemo na, kako kažem, lažnu IP adresu, jer kao što znate Spotify aplikacija nije moguća još uvijek u Srbiji, zapravo mislim da je nemoguće imati u Srbiji. Jedino ako odete u inostranstvo, tada možete koristiti normalno Spotify aplikaciju. Dakle, kada smo uključili, evo sada smo u Nemačkoj, međutim, ajde, stavit ćemo United Kingdom. Što je to, ne. Dakle, kada se konektujemo tu, lepo ćemo izaći. I Spotify aplikacija, to jeste Spotify aplikaciju ne možete naći na Play Store-u, zapravo možete, ali nećete moći da iskinete, baš iz ovog razloga zato što nećete moći da iskinete ako ste u Srbiji, Hrvatskoj, Makedoniji, Bosni i tako dalje. Bar mislim, bar u Srbiji to nema. Link ove aplikacije ću vam staviti dole u opis videa, nema virusa, slobodno možete skinete, ona je u APK formatu, ako se tako kaže, formatu. Znate šta hoću da vam kažem. Ono što mi se sviđa jeste što možete čak da je koristite i kada vam je telefon zaključan. Možete da je koristite dok surfujete Facebookom, dok surfujete Instagramom, dok se slikate, dok ne znam šta već radite. Ne znam, ovo je najsavršenija aplikacija koja postoji. Evo ja sam zadnje slušao Thunder, nova pesma koja mi se jako sviđa. Pustit ćemo je. I tako dalje, i tako dalje. Ono što je jako bitno jeste što Spotify aplikaciju možete da priključite za svoj kompjuter, tako da možete slušati automatski samo jednim klikom, možete skinuti, to jeste prebaciti zvuk sa telefona na kompjuter, na malo veće i jače zvučnike, to vam sada neću pokazivati kako se radi, da ovaj video ne bi trajao sat i po vremena. Dakle, mislim da je to u suštini. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se ovaj video svideo, ako jeste obavezno ostavite like, share, subscribe, obavezno se preplatite na moj official public chat koji će se nalaziti tu, negde. Također me zapratite na Instagramu jer znate, mislim ne bih da se ponavljam, ali želim da budem poznat i vama je to samo jedan klik, a meni to mnogo znači, tako da to bi bilo to. U današnjem videu želim da pozdravim jednu devojku koja se na YouTubeu zove, mislim, Girl in Pink. I valjda nisam pogrešio. Moram da vidim. Da, Girl in Pink. Hvala ti što me gledaš, što me pratiš i što me podržavaš. A vama hvala što ste gledali ovaj video. Mi se vidimo u nekom sljedećem, a do tada
Veliki pozdrav i pozdrav od mojih prcvoljaka, naravno prcvoljak. Ok, smaraš, završavam video. Pozdrav. Ma daj.